Svima ljudi, u ovoj epizodi Minecrafta ne ćemo morati da nađemo dijamante, a naći ćemo da pipnemo boju zelenu, žutu, plavu, crvenu, narančastu i brown. Ja ću vam staviti gore boje kada uđem. Krećemo za 3, 2, 1, kreni! I krenuli smo. Ovo je bela boja. Ovo nije žuta boja, znači. Ali ovo je zelena. Znači ni brown. Ali moram drvo da uništim, čekaj. Ne mogu da verujem da smo se stvorili na pesku. Ovo nije žuta, ovo je više bijela. Znači ne idem po drvo. Mogu ove buševe da pipnem. O, tražim selo. Ovo je jedan točka, valjda 17, cave-ovi su predivni. Evo ga, pogled jedan. Su veliki. Ovi rupe kao. Šta god da su? Rudnici. Su velike. Imam ideju da nađemo selo i onda može onda krenemo s izazovom. Stvari, moramo da nađemo, da napravimo dijamantski chestplate. Znači, 8 dijamanata to nam treba. Znači, ne može kao u selu nađem jedan dijamant pa kao pobedio sam. Zato mislim da je bolje os. Ova voda je plava, a plavo ne smemo da pipnemo. Idem ja, ne idem. Ovo bi nam dobro poslužilo. Ne, enchanting table, 5 dijamanata nam treba. Znači, idemo. Izazov je krenuo. Lava pool, ali ne smijem da pipnem crveno. Znači, ali dijamante su plavi. Ne smijem, dijamant, čekaj. Dobre, mogu kamen, da nemam boju. Kamen je si... Selo! To. Pazi ovde. Imamo maraton. Trče! Pobeđujem maraton! Pobedili smo maraton, društvo. Pobedit ćemo maraton. A macu. Morali su da bude brown vrat. I onda... Čekaj, kopčići su brown, pa... Zato... Brown boja... Čekaj... Brown boja... Iskoristjen. Sad možemo i drveće i sve. Da li ima nešto od ispod? Nema. Žinite, gospodine, moja graška. A sad je vaš problem. E, šta si ti? Ti si, taj leather worker. E, nema ono čudo. Kojim smo onom izazovom, moram da pevam se... Svo vrijeme našli dijamante. Hleb je brown. A da, nisam pipnuo brown. Ovo tu zeleno nisam pipnuo. Ni neću. Bakljer se ne računa. Pipnuli smo zeleno društvo. Brown i zeleno, jao, kako sam glup. Sad barem mogu malo normalnije. Sad imam... E, ajte,
Čekaj, lep je brown, dobro. Brown i zeleno smo pipnuli. Naravno, često ne znamo. Dobran. Kako ste, dobro. Je moguće da ovdje nema nijedan kovčak? Simonog, ono. Naranđasto. U knjige su brown. Pa, to treba nam knjiga u stvari. To. Ona je žuta, ona ne mogu da pipnem. Klej je ovaj. Plava, to ne smijem da pipnem. Ja sam pip... Je ovo narančast ili brown? Ne znam, aj reći ćemo. Brown! Samo ovo sam te pipnuo. Dobro, jedina stvar koja mi još treba od ovog sela je iron, metal. Ja ću ovo... bjela mačica. Morat ćemo rukom da ga ubijemo. Prvi. Jedan, dva, tri. Ha, šta ćeš? Čak, ja ću uraditi ovo. Vidimo se kad ga ubijem. Napokon, to je trajalo dugo. 4. Metala, ok, hvala sela, doviđenja. Idemo tamo. Idemo tamo. Znači, ne, pipnuli smo zelenu i brown. Znači, mogu sad ovo da berem. Okej. Idemo gore. Kako to si ne želim da pitnem? Da, mogu, ali boli. Vidim. Idemo društvo. To jako puno ima šanse za dijamant. Ali vidiš... O, nije veliko uopšte. Ali idem jako. Znači, pipnuli smo dve boje. Moramo da jedemo. Čekaj malo. Ovo je bukvalno manj... samo sam pipnuo plavu. Čekaj, pipnuo sam crveno! Ne! Treba će mi crveno, ali dobro. Dobro, šta ćeš? Naranđasto. Onda bi mi ostala žuta naranđasta i plava. A plavu moram. Idem ja ovdje. U redu, dovoljno. Možem da pipnem žuto, naranđasto, plavo. To je zeleno, pipnuli smo zeleno. Ovo je sivo, pa i mogu da uzmem. Ali neće, ne trebam. To je bilo, to mogu. To je žuto. Neće. To je plavo. Ok, uzet ću. To nije... To je na... Just...
Не, наранджа, то бранд книг. Але, ух, то є наранджасто. То є наранджасто. Не знаю, погляда, ясен. Що друго не куди йду, макаре? Де тут писка? Ніщо. Ніщо. Йдемо. Окей, осталось нам три боя. О, а вы мы зачарованы. Iron Max. Ставай. Не. Опа! Пеш! Спали! Ух, добре, дружство, нічого пізнали. Пізнали ми саме боє. На браун, зелена. І червона, да. Ти то... Ти мене! Чекай. Бежи, шу! Шу! Дай! Да мне дашь то! Не мне дал, не фер. Добр. Окей, идемо. О, це було близько. Чекай, зелену ж ми піпнули. Вода. Ух, це було близько. Остаться мы были и так близко, друг, что я заплавал бы. Запитно. Ух. Тут не можем дотручивать. Окей, дружство. Ова нам тако лоше йде. Немамо ні один діамант, или тако нещо. Немамо ні дерево. Дерева. Чекай. Біг бр... Он де браун. Піпнули смо браун. Біг брейн момент. Не пипам, дружство! Big brain time, дружство! Big brain time! Вони робок свідо, ніщо не кажу, да не он big brain. Ево, сада, сте шуї схватили, да имам петицу, да имам big brain. Сада! Sad je vreme. Tako. Za malo. E, vidite društvo sad kad padne. Či obećavam vam da će se to desiti. To! Idemo! Dobre društvo! Ajmo, idemo! Idemo, double jump!
Okej, društvo. Iskreno da vam kažem, mislio sam da će ovo biti puno lakše. Tu nema dijamanata, to znam. Društvo, izgleda da ćemo mi morati drugi deo ovoga. Selo! Možda i ne! Ko ima ono čudo! Ono čudo, molim te! Please, molim te da ima ono čudo i da ima dijamante. Molim te. Samo 5 dijamanata, samo. Čini mi se da nema to čudo. Ne. Nemoguće. Ne. Nemoguće, ne, nije fair. Nemoguće. Sto posto nemoguće. A u društvu lado nema. Okej, idemo dalje. Šta drugo da kažem? Ova je velika pustinja. Imamo koje boje. Uuu, ali nemam dijamantom kran. Imamo naranđastu, plavu i žutu. Znači. Ne. Nisam ja to na moru. Jel to? Pipam plavu. To. Jel je to? To. Nije. Nije to. Ništa još nije gotovo. Društvo. Ovaj video. Još jedno selo! Ne verujem. Ovaj video će trajati 20 minuta. Živite ali ne. I nastavit ćemo još ako ne uspemo ono. Vrlo će da uspemo ovo. Ove izazov, zajedno. Molim te da ima to. To! Je to! Ili je to ta građevina? Nije. Ne. Mogu da veruje. Mislio sam da je ovo ta građevina. Ne. Idemo dalje. Kad je pitanje je vremena kad ćemo pipnuti plavu. Plava je ona voda i to znate. Dva. Čekaj. Jedan možemo to dostati. Nema jedno to. Jedan ovaj. Jer to ne pada. To društvo. I ovdje završavamo video. I to je to od ove epizode. Nadam se da vam se svidjelo. A mi se vidimo u sljedećoj, naravno. Pozdrav. Čak, još nije 20 minuta. Aj, 20 minuta ćemo. Najdrži video na kanalu, valjda. Društvo, znači, nemamo ni crafting, ni ništa. Još jedno selo! Ne verujem. Društvo,
Ovo su zadnji minuti ovog snimka. Da istražimo ovo selo i to je to. Video je gotov. Ja ću precrtati sebi ove... Ja sam pipnuo naranđastu. Čekaj. Pa to je brown. To je brown, to je brown. Ovo je brown, ovo je brown. To je brown. Pa da, to je brown. Više brown nego naranđastu. Što ne? Ovo naranđaste su. Aleluja! Tamo sam govorio da nemamo. Hvala selo, ostrava ste. Da, ne oti dijamanta, ali baš me briga, ostrava ste. Gdje društvo? Što drugo da kažemo svim, to je bilo to od ove epizode. Nadam se da se svijela. Mi se vidimo u sljedećoj. Pozdrav. Vidimo se.